A u narednim minutima upoznat ćete bračni par iz Zrenjanina, Katarinu i Zvonka Aćin, koji se 5 godina bave planinarenjem i sa lakoćom osvajaju najviše planinske vrhove. Ovoga puta iz ravnog Banata stigli su do visokih Himalaja. Kako je izgledala ta avantura, reći će nam upravo oni. Alpinisti Katarina i Zvonko Aćin su naši gosti. Dobro jutro, dobrodošli u naš jutarnji program. Da kažemo ovako odmah na početku, popeli ste se dakle na vrh visok 5520 metara, dobro sam rekla. Kako je izgledala ta avantura? Deluje mi kao veliki izazov. Šta vi kažete? Da, bio je veliki izazov. To nam je bio, da kažemo, rezervni plan B, pošto smo prvo trebali da penjemo Lobuče East ili istočni Lobuče u regionu Everest. Ali desilo se šta nam se desilo, avioni iz mesta Mantali nisu uspeli da lete za Luklu aerodrom, pošto je loše vreme bilo. Mi kad smo stigli, tada je čekalo 800 ljudi za let. Mi smo se prijavili 15. i trebali smo sačekamo naš datum. Prvi dan avioni uopšte nisu leteli, drugi dan se otvorio prozor u vremenu, gde su prebacili avioni nekih 400-500 ljudi i opet je bio zatvoren aerodrom. Tako smo tri dana bili u to mesto i čekali i odjednom su nam se srušile karte, kula od karata i bili smo malo razočarani. Da, moraju da se menjaju planovi neke organizacije. Moraju da se menjaju planovi i sve. A niste odustali? Nismo odustali, vreme nam teče, izgubili smo 4-5 dana, tako da smo morali menjamo plan. Šta ste onda preduzeli u narednim koracima? Katarina, možete vi da nastavite. Pa onda smo, to jest grupa cela je odlučila da penjamo nešto drugo, jer zbog toga smo i došli. Predložio nam je vodič iz Nepala, drugi deo kod Langtanga, znači da penjamo jedan vrh koji je niži nego što smo planirali. Tu smo bili prvo svi razočarani, pošto smo svi hteli da idemo na nešto veće, izazovnije. Međutim, kad je on nam objasnio da ima i tamo tehničkih detalja, kao što je bilo i ovde u planu, rešili smo, nema nam druge. I onda smo ostavili jedan dan, vratili smo se u Katmandu i ostavili smo jedan dan tog vodiča nepalskog da on sve sad organizuje, pošto je cijela organizacija bila na drugoj strani. I oprema koju su neki trebali da iznajme, sve je bilo na drugom delu. Tako da je ovo sve iz početka išlo. Taj dan smo ga ostavili da sve organizuje. Sutradan smo krenuli. Trebali smo sve da ubrzamo, pošto smo izgubili 4-5 dana. Znači, bio je prvi plan je bio da pešačimo svaki dan po 3-4 sata, da prenoćimo i tako da nastavimo dalje do baznog kampa. A kako je zaista izgledalo? A zaista izgledalo da smo mi pešačili po 8-9 sati dnevno, prespavali i tako da bi nadoknadili to izgubljeno. Kažete prespavali. Videla sam da ste spavali u šatorima na minus 15 stepeni. Kako je to izgledalo, ta avantura? To je bilo, da, gore u baznom kampu na 4900, ispod samog vrha, Jala Peak. Stigli smo, to jest do vrha, to jest do baznog kampa, tu već kreću visinski neke promjene u organizmu. Kreće glavobolja jaka, nekima čak i povraćanje, to sad sve zavisi i od organizma. Uveče, oko 6 sati već kad nismo mogli da izdržimo, ulazimo u šatore da probamo da spavamo, pošto u 2 sata noću bi trebali da krenemo na uspon. Spavanje nije bilo nikako u šatoru, otprilike minus 15, gde je sve smrznuto oko vas, gde ne možete da dišete, kako se okrenete, tako nemate vazduha. Ne možete ništa da uradite i onda pokušavate da smirite puls, da malo dođete do vazduha, bar da zažmurite i da odmarate koliko toliko. U 2 sata nas bude, kreće oblačenje, to je stavljanje pojaseva, pripremanje tehničke opreme. Sa čelnim lampama krećemo ka vrhu, gde vi sa strane ništa ne vidite, samo ispred sebe kamenje, stene i pratite celu grupu. Onda smo na vrh pristupili oko 9 sati ujutru. Pre nego što je svanulo, tu smo morali da stavimo naočare sunčane zbog refleksije svetlosti, da ne bi došlo do očnog slepila. Do vrha smo pešačili oko 7 sati otprilike.
to sa pauzama nekim ili bez pauza? Kako izgledate? Kako uspete da izdržite? Pravite vi pauze po vašem organizmu. Znači, napravimo 5 koraka, zavisi, treba biti spreman, onda odmorite po 10 sekundi, morate stati. Da dođete i do vazduha. Koncentracija je gore 60% vazduha. A je li teška ta oprema koju nosite sa sobom? Pa, uvek je teška. Ranac je uvek težak. Šta ga odnosite, vama je ranac težak. Imate pojaseve, spremili smo da ne bi gore stavljali. I to je samo pešačenje i onda kad mislite da ste vi već završili, ispred vas se pojavljuje stena visoka 200 metara koju treba završni uspon popeti. Nepalski penjači su nam postavili fiksna užad i onda smo mi, imamo žimare, nekim delovima alati za penjanje i svoje osiguranje u slučaju da ne bi pali skroz dole. Koliko je potrebno biti fizički spreman da se evo stigne do Himalaja, na primjer? Mi smo se dugo spremali. Himalaji iziskuju mnogo financija, tako da nismo mogli da idemo sad na neke vrhove, nego smo se spremali u Zrenjaninu sa nekim crossfitom. Išli smo ovde po Fruškoj gori, išli smo neke ferate na gornjaki i tako. Čisto, ali morate biti kondicijno jako spremni. Jako spremni, da. Htio sam da pitam da li je bilo nekih prepreka, ali kako pričate, deluje mi da je u svaku minutu prepreka. U svaku minutu, da. Bilo nam je teže zato što smo mi prvenstveno trebali na Lobuče, gde smo se pripremili 9 meseci. Na internetu smo pratili svaku stazu. Bili ste bolje upoznati sa tim terenom. I onda. A ovde smo se prebacili gde ništa nismo znali o vrhu i onda je to bio dodatno... Da, dodatni razlog da bude teže. Evo sad baš hoću da pitam Katarinu. Katarina, vi ste prvi osvojili vrh, odnosno pre vašeg supruga, ali tako? Bili ste brži 15 minuta. Šta je vama bilo najteže? Najteže pa sam vrh. Kada sam pristupila toj steni, kako je Zvonko rekao, gde mislite sad samo da se popnete i to je to. Dok ste vi već umorni i iscrpljeni skroz, znači vi morate još svojom snagom da se popnete gore na sam vrh. To mi je bilo teško jedino. Međutim, ajde, izdržiš i to, prođe i to. Tako da gore kad sam pristupila vrhu, to više ni ne gledamo ko je prvi, ko je poslednji. Ste maknuli suprugu? Jesam. Samo da kažete da ste pre njega stigli. Da, da, da. Ali dobro je bilo, da. Kada ste se popeli na vrh, pretpostavljam da ste zaključili da je vredno bilo tog truda, tih minus 15 stepeni, spavanje u šatoru, sve te muke, prebacivanja sa leta na let. Je li to bila reakcija i zaključak na vrhu? Jeste. Gore, ja sam bar po sebi izašao kao u nekom polusnu gore, da li zbog vazduha, zbog umora, zbog svega. I gore, osjećate tu euforiju nekih 10 sekundi, čestitate jedno drugo i posle opet stanete, kaže, to je tek poluvreme, treba si ići sad. Da, neki kažu da je čak silazak teži nego penjanje. Jeste, da. Ili jeste? Da. Žurite, ne valja da se žuri, čekate, dođete nazad do baznog kampa, morate ići polako, se tu prave najviše greške. Umorni ste. Da. Da. Vi 5 godina, ali tako, imate, bavite se ovim hobijem, mogu da kažem hobi. Dakle, kako je došlo do toga da se baš odlučite za planinarenje? Ljubav prema prirodi je prvo krenula. Da. I kad smo putovali ranije sa decom, gde god da putujemo, prvo gledamo neke destinacije, neku prirodu, šta možemo da obiđemo i onda smo odlučili kao mogli bi planinarenje da se učlanimo. I onda su krenuli ti neki obilasci po Srbiji, pa ti je to bilo malo, pa sve daj više, daj nešto više, daj nešto ekstremnije i tako smo završili na Himalajima. Malo po malo do najviše planine, je li tako? Koje putovanje vam je još ostavilo veliki utisak u prethodnih 5 godina? Pa, putovanje manje više, ali planina koja nas je, barem mene očarala prošle godine, je Grossglockner, najviši vrh Austrije, koja je isto mnogo ekstremna planina i mora se paziti, naravno. To nam je ostavio po Srbiji, naša je lepa za planinarenje, ali uvek tražite stepenik više. Naravno. I onda krenete sa nekim vrtnjom, pa Midžor, pa odete u Bugarsku na Musalu, najviši vrh Balkana, pa Triglavi, onda kreće Evropa. Pobeđujete sami sebe. Onda osvajate vrhove po svetu. Recite mi, da li vam se desilo u nekom momentu
Da onako želite, poželite da odustanete, nemate više snage, nemate energije, nekako i motivacija opadne i sve ostalo. Sve ove naravno poteškoće od spavanja u šatoru do razređenog vazduha. Da li vam se to dešavalo i kako prevaziđete taj moment sa sobom? Evo ja na mom primjeru da kažem, vi kad penjete naravno bude teško i s jedne strane imate destruktivnog vas, s druge strane dobrog vas i oni se mešaju u vašoj glavi. E kad njih sklonite sa vaših ramena i ostanete vi sami, znate da ste uspeli. Ali to, ta borba traje. U stvari to je borba sa samim sobom. Katarina, šta vi kažete? Pa isto, prosto ne mogu da zamislim da što se mene tiče i mog od nekog odustajanja, da li bi odustala, da vi gledate taj vrh, tu je ispred vas, dosta se prepešačili do tog dela i onda jednom da se okrenete i da kažete ne mogu više. Mm-hmm. Uvek pokušavate da probate još malo, još malo. A da li vam se nekad desila neka neočekivana situacija? Nešto što prosto niste očekivali, a desilo se, neka poteškoća ili neka ili ste lepota spremni. Možda, da. To nikad ne znate da nikad ste spremni, da. Da, da. Ali ste videli nekad nešto što vam je ostavilo poseban utisak, onako, da se zapitate? Na planini. Da, generalno, u toku ovih 5 godina vaše planinarije. Pa videli smo svašta što nas je očaralo. Uh-huh. To su te prirodne lepote. Prirodne lepote, da. Na primjer, kakav je pogled na nebo sa Himalaja? Možeš da nam pričati to? Pogled, da. Ja sam jednu noć izašao oko 1 sat. Slučajno sam pogledao gore i video sam milijardu zvezda, što me jako očaralo i hipnotisalo. Stojao sam 2 minuta gledajući gore. Mi se rekao, Zvonko, uđi, smrznućeš se. Da. Važno je nemati strah, pretpostavljam. A strah treba imati i to pozitivan strah, jer vas on čuva. Ne možete ići, rekli svoje starije kolege, ko se ne boji, ne vredi s njim ići penjati. Ako se ne boji za sebe, neće se bojati. To je neko znači pravilo. Da, da. Znači uvek neki pozitivan strah. I on vas čuva. U suštini, jer strah vas čuva. Tako je. Da. Šta vam kažu prijatelji? Komentari kakvi su na vaš hobi, na ovo putovanje? Svi su oduševljeni što se Himalaja tiče. Na hobi su već navikli i samo čekaju gde ćemo još da idemo. Prosto, to je svima nezamislivo da smo stigli do Himalaja. I gde ćete još da idete, da se to pitamo? Imate neki plan sad? Pa znate kako, planina traži nas, ne tražimo mi planinu. Mm-hmm. Evo i Alapik je nas našla. Tako je bilo, da. Nismo mi, tako da imamo mi planove, ali planinu da nađe nas. Yes. Nebo je granica. Tako je. Da. Baš tako, da. Za ovih 5 godina mnogo ste uradili na tom polju i svaka vam čast na svakom poduhvatu. Hvala. Mi ćemo biti tu da ispratimo koliko možemo, naravno. Sve, vi nam se javite, želimo vam, naravno, mnogo uspeha. Pre svega, da se vratite zdravi sa svakog putovanja, to je najvažnije, a i da ostvarite sve što želite na tom polju. Hvala vam puno. Hvala vam. Hvala vam gostovanje.